Tako, izložba Čitamo i skitamo sa Anom Frank, koja je namenjena dečjoj populaciji, tačnije uzrasta od 9 do 12 i od 13 do 15 godina. Dakle, podelit ćemo u dve grupe decu koja će doći i obilaziti izložbu i imaće neke zanimljive zadatke koje će sa nama raditi sa informatorkama sa dečjeg odeljenja i sa pozemnog.